Ovako Beograd naš izgleda ovih dana, poprilično sivo, ali mnogi ljudi vole sneg u Beogradu i svako godišnje doba i svaki dan ima svojih čari. Kako da svoj dan, svaki svoj dan učinite boljim, pričat ćemo u narednim minutima, ali ćemo govoriti i o temi oproštaja kao što smo i najavili i kako da oprostimo i sebi i drugim ljudima koji su tu sa nama. Dragana Bačanek sa nama u studiju emisije za Beograd, trener životnog razvoja. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. To pitanje oproštaja, dakle, stalno čitamo, nekako analiziramo i čini se da se možda pravi i, kako da kažemo, neka malo zbrka da ljudima baš i nije jasno šta znači oprostiti. Dakle, da li to znači opravdati nečije postupke prema nama ili ne? Šta zapravo znači oprostiti se, zbog sebe, jel? Pa, ja bih nekako počela od toga da zapravo moramo da razumemo suštinu života. Život kao celokupan proces na jednom dubokom nivou da bi uopšte mogli da razmišljamo o tom oprostu. Možda ću vas malo iznenaditi, ja zapravo mislim da mi nemamo kome šta da opraštamo. Da život zapravo nam uvek daje ono što smo mi njemu dali i da je sve što nam se dešava zapravo prilika za rasta. To jeste suština. Tako da mi nismo ovde da bi nam bilo udobno i uvek komforno, nego zapravo da porastemo, da postanemo bolji i kvalitetniji ljudi, a upravo je to ta bol koja nam se dešava zapravo prilika za rast. Volim kako to Robin Sharma kaže, sve su to naši anđeli evolucije. Znači, svi ti ljudi koji su nas povredili, koji su, da kažem, negde zaista ranili to naše srce, su naši anđeli evolucije. Da. Tako da, ali moramo da razumemo to na jednom dubljem nivou. Mislim da se priča o tom oprostu nekako olako se izgovaraju te reči danas. Mislim da je priča mnogo dublja i da zaista moramo mnogo da radimo na sebi da bi zaista shvatili da zapravo nemamo šta kome da opraštamo. Da stvarno dođemo do te tačke sami sa sobom, da zapravo svima samo možemo da kažemo hvala ti. Hvala ti puno što se to desilo, jer ja danas ne bih stajala na ovom mestu da nije bilo tebi, da me nisi na taj način povredio. Da. I mislim da se prave greške da zapravo mi izbegavamo bol, misleći da ćemo na taj način u stvari sačuvati sebe od nečega, a zapravo mislim da je bol vrlo koristan i da ga ne treba izbegavati. Danas sam vrlo zahvalna svemu onome što mi je negde povredilo srce i nije bilo lako. Danas mi volimo da sve bude nekako lako, bezbolno, ili ima neka tabletica, neko instant rešenje. Nije lako, ali zaista donosi mnogostruke koristi. I posle toga se čovjek stvarno osjeća mnogo jačim, stabilnijim i zahvalnim nekako za sve što je prošao u životu. Ali nekako čini se da su naše bake i starije žene vrlo dobro, lepo i lako to definisali. Dakle, prihvati život takav, u nekim segmentima su dosta trpele, ali govorimo o tome bol i sreća, nekako prihvati i kada je teško i kada je lako i imamo mi te drevne i lepe naše izreke koje mnogo toga nam govore, a trebalo nam je puno godina da shvatimo i neke velike debele knjige da pročitamo da bismo jednostavnu mudrost nekako razumeli. Tako je, otuđili smo se nekako od sebe i od drugih ljudi i to je to što mi nekako, čini mi se da savremen čovjek izbegava bol, da mi ne volimo ništa da boli, pa je bezbolan porođaj, sve je bezbolno, nema neka tabletica za to da me brzo prođe, izbegavamo i bol na fizičkom nivou i na emotivnom nivou i negdje zanemarujemo taj bol, nekako skloni smo da taj emotivni bol ne doživimo na pravi način i ne obradimo ga na pravi način. Naše bake su nekako bile bliže sebi, bliže tom nekom, kako da kažem, onom suštinskom svom biću, nekako su tako i vaspitavane. Mi smo nekako generacija koja je odrastala vrlo udobno i nismo navikli, izbegavamo takve stvari, ali zaista mislim da izbegavajući bol izbegavamo sam život. Ne može biti stalno lepo i ne možemo rasti zapravo, zaista ne možemo napredovati, ne možemo postajati bolji ljudi ako ne doživimo tu bol. Tako da neki ljudi zatvaraju svoje srce, neki su dovoljno mudri da posle takvih iskustava zaista nekako nauče nešto. Jer to je suština, da mi naučimo šta je ta situacija mene treba da nauči. Zašto mi se to desilo? Šta je to u meni što je dovelo do toga da mi se to desi? Kako mogu to da prevaziđem? Kako mogu da oslobodim svoje srce i da zaista bude otvorenije i da lepše i više i kvalitetnije živi još posle toga i da zaista voli i živi punim plućima? Dakle, kada nas neki bol poseti, odnosno kada je neka situacija koja nam se čini teška, nije loše da kažemo ovo je trenutak kada rastem, sada učim iz ove situacije, nekako preimenovati ono što nam smeta.
Tako je. Šta mogu da naučim iz ovoga? I zaista ovo, kada ljudi kažu, ali to je teško, jeste, nije lako. Ja nisam od onih koji govore da sve to tako lako i to sve tako ide, nije. Ali zaista mislim da možemo, čitajući neke priče inspirativne, zaista ljudi koji su uspeli da nadvladaju svojim duhom sve ono što im se dešavalo. Evo, u skorašnjoj nekoj našoj prošlosti je bio taj holokaust, bila je ta priča koja zaista onako govori o tome kako su neki ljudi posle toga uspeli da izađu jači, kvalitetniji, vedrijeg duha, zaista onako da žive baš kvalitetno, a neko se posle toga zatvorio i nekako nikada nije prevazišao to. Tako da najinspirativnija priča koju sam ja čula je zapravo priča o jednoj ženi čija je ćerka ubijena. I ona je posle toga, znači iako je taj čovjek koji je ubio njenu ćerku, osuđen na doživotnu robiju, ona je nekako posle toga nastavila u stvari da bude ljuta, da bude besna, da neguje tu neku mržnju u svom srcu i onda je rekla sebi, ali čekaj, taj čovjek je ubio moju ćerku, zašto sada dozvoljavam da ubija mene? I došla na jednu ideju da zapravo proba da upozna tog čoveka, da vidi šta se krije iza svega toga što se desilo i kaže da je bilo vrlo nelagodno, naravno, u prvom trenutku kada je ušla u prostoriju, kada je bila uopšte sa njim, da ga je na početku gledala kao nekog monstruma, a da je zapravo posle toga, bivajući sve bliže sa njim, shvatila koliko je zapravo bola iza tog čoveka. Znate, uglavnom ljudi koji povređuju su ljudi koji su ispunjeni bolom, koji su imali mnoge bolne stvari u svom životu, a nisu uspeli na adekvatan način da ih prevaziđu. I ono što je meni stvarno fascinantno, ko ima decu zna koliko je to zapravo osetljiva tema i koliko je to bolno, kako neki ljudi uspeju da prevaziđu i takve stvari. I ona je zapravo obogatila i svoj život i život tog čoveka i shvatila da zaista ono što i jeste, što se i kaže u teoriji, da zapravo uvek iz bola radimo neke te loše stvari. To su teške situacije i postoji još dugi spisak, dakle, veoma teške situacije koje je jako komplikovano i ponekad čini se nemoguće oprostiti. Međutim, postoje i ove dnevne stvari, ove dnevne svađe, ovo gde se ego upliće kad mi hoćemo i kad nećemo. Čini se da je to mnogo lakše oprostiti, samo ako nekako pogledamo iz drugog ugla da u tom trenutku taj ego odvojimo od našeg bića. Pa, zapravo je vrlo važno raditi tu neku introspekciju. Zaista da vidimo, skloni smo da nekako tuđe mane vidimo i odmah uočimo, sve nam je jasno, lako osuđujemo, a nekako smo skloni da sebe vidimo kao nekoga koji je izuzetno dobar i izuzetno kvalitetan i ne bih ja to nikada ne bih, da. Tako da je vrlo važno da čovek radi na sebi i zaista, kako da kažem, svakodnevno investira u sebe. Znači, šta je to što je bilo danas? Recimo da uveče napravimo tu neku retrospekciju dana i da vidimo šta je to što je bilo, šta je to što se desilo, zašto mi se desila ta svađa, da li sam mogla drugačije da odreagujem, da li sam mogla da budem blaža, da li sam mogla da imam više razumevanja, da li sam mogla da učinim nešto da do toga ne dođe i onda da se trudimo da u nekim drugim situacijama koje se ponavljaju, naravno da se uvek ponavljaju priče, da odreagujemo drugačije. Ali mora da bude introspekcija, mora da bude iskrenosti prema sebi. Iskrenosti prema sebi. Skloni smo da nekako nam je teško da budemo iskreni prema sebi, da pogledamo u ogledalo i da kažemo čekaj, ajmo da vidimo šta je to što ti možeš bolje, gde je to gde ti grešiš. Da. Šta je ono što bi ti volila da se u narednoj godini, u kojoj smo, mislim, već ušli, dakle, ali evo, od ovog Božića promeni u ljudima oko nas, dakle, po pitanju tog priznavanja krivice po znacima navoda ili pak, dakle, introspekcije. Koje su možda tri tvoje najveće želje s obzirom da radiš sa puno ljudi i savjetuješ i kako da budu? Želje u kom smislu? Pa šta da ljudi promene? Dakle, da se više, da budu srećni ili da više grle osobe koje su kraj njih, da više cene neke trenutke kojih sutra možda neće biti. U tom smislu. Pa ja nekako volim da sve bude autentično. Ne možemo grliti ako ne osjećamo da želimo da zagrlimo tu osobu. Pa dobro, ali mislim i na one koje volimo često ih ne zagrlimo. Da. Pa volila bih da budu nekako iskreniji prema sebi, da budu otvoreniji za ljude. Istraživanje pokazuje da zapravo ono što nas čini srećnim je zapravo taj kontakt koji ostvarujemo sa ljudima, tu dubinu koju uspemo da uspostavimo sa nekim drugim ljudskim bićem. Tako da bih volila da zaista otvore svoje srce, da zaista
budu iskreniji prema sebi i da više rade na sebi, da se više bave sobom, a ne šta je neko drugi uradio i kako da oprostim tom nekom drugom. Ajmo da malo poradimo na sebi, ajmo da sebe oslobodimo nečega što nas ometa da živimo zaista srećno, jer sve je nekako u nama i mi ne možemo da promenimo te druge ljude, ali možemo sebe. Tako da volala bih da ljudi budu iskreniji prema sebi. Uh-huh. Volala bih da dublje ulaze u sebe, da ne stavljaju stvari po tepih, da ne bude ono kao pa dobro, lako ćemo sa tim, pa nemam sad vremena da se bavim s ovom, što često ljudi kažu. Tako da bih volala, eto to su neke želje, uh-huh, da zaista dublje uđu u sebe, iskrenije pogledaju u sebe i nekako sa više hrabrosti razrešavaju ono što im se nađe na putu. I još pitanje za sam kraj ovog razgovora, Dragana, s obzirom da radiš sa velikim brojem ljudi, kao što sam i napomenula, čini li ti se da zaista ljudi istinski na sebi rade ili ova masovna pojava, dakle, ljudi koji pomažu na putu kroz život i knjige raznoraznih, samo dakle tako jedna pojava koja još uvek nema oblik poznajni u realnosti, u smislu da, rada na da, sebi, odlično, zaista. Da, odlično pitanje. Hvala ti na tom pitanju. Mislim da mnogo ljudi flertuje sa ovom temom. Mislim, mm-hmm, da mnogo ljudi danas čita to i da je to sve popularnije i da prihvataju to na jednom vrlo površnom nivou. A da zapravo suštinski rad na sebi je jedna ozbiljna stvar. Mm-hmm. Jedno ozbiljno posvećivanje na dnevnom nivou. I to je ono što ljudi zanemaruju. Da zapravo mi moramo na dnevnom nivou imati neke navike koje će zapravo nam zaista davati te uvide i da zaista menjamo sebe. Mm-hmm. Tako da mislim da se sve to dešava na nekom površnom nivou. Danas ljudi vrlo olako koriste reči ljubav, oprost, sve divno, zahvalnost i tako dalje. A mislim da toga suštinski malo ima. Znači zapravo, stvarno suštinski, to što vi kažete nekada, te stare ljude kada vidim, pa osjetite onu suštinsku zahvalnost, mm-hmm, suštinsku onu iskrenost, toplinu, ljubav, oni nikada ništa nisu pročitali. Mm-hmm. Tako da mislim da to nema mnogo veze sa čitanjem, da to nema mnogo veze sa korišćenjem nekih termina koji su danas vrlo popularni. Možete pročitati gomilu knjiga, a da to zapravo ne donese promenu, jer promena koja se dešava je ovde. Znači, mi možemo svašta nešto znati, ali ako odavde ne izbacimo sav taj otrus koji nas truje, to ostaje samo tako neke reči koje onako stvarno negde i degradiraju sve te pojmove, kao što je ljubav, zagrljaj. Ali on to znači da isključivo od individue zavisi koliko će biti spremna da uđe u sve to. Dakle, da nije čak ni pitanje određenog trenera životnog razvoja sa kojim radite ili pak, ne znam, crkve u koju verujete. Pa najviše zavisi od tog čoveka koji hoće da učini, mm-hmm, neku promenu. Jer svi bi mi da se promenimo, ali da to ne boli, a to ne može. Da. Znači, to je nemoguće. To je zavaravanje da mi možemo tako odjedanput da se promenimo i da sve to bude tako sjajno. Duhovni razvoj i lični razvoj je nešto što izuzetno zahtevno, nešto što traži onako dosta napora i dosta hrabrosti. Da. Mislim da je hrabrost zaista najvažniji faktor. Posle hrabrosti, recimo, možda istinitost da priznate, uh-huh, ko ste i na čemu trebate da radite. A malo ljudi je spremno za to. Barem ne u ovom trenutku, i zato je bol dobra. Znači, dok god ta bol nije toliko intenzivna da vi ne kažete ne mogu više, stvarno mi je dosta, stvarno mi je preko glave svega, mi ćemo tražiti neke zaobilazne puteve i tražit ćemo neke prečice ili nešto što to može onako da ukrasi, ali nekako da se suštinski ne pozabavimo time. Tako da, zavisi najviše od čoveka, jer vi kad hoćete, promene se dešavaju. Vi ne pitate onda ni koliko košta, ni šta treba da uradim. Tako da mnogo, najviše u stvari zavisi od toga. I naravno, onda će vam život i dovoditi takve ljude u vaše okruženje. Kako da kažem, ono što kažu... Hrabre i istinite. Tako je. Kakvi ste vi, kažu, kakav je lekar, takav je pacijent. Mm-hmm. Tako da isto, kakav je životni trener, takav je, to su naše ogledala. Tako da, mm-hmm, mi se ogledamo u našim klijentima i oni se ogledaju u nama. Tako da ko je spreman da radi suštinski na sebi, on će poraditi na sebi. Da, i tom prilikom, ja mogu da najavim i ovaj... Izvolite. Da, seminar koji će imati 6. februara, uh-huh, koji će se zvati, koji se zove Kako da živite svoje snove. Uh-huh. Znači, trajeće od 10 do 18 časova ovde u Beogradu. Tako da pozivam ljude da zaista koji hoće da naprave zaista promenu, uh-huh, u sebi pre svega, jer i sreća i uspeh dolaze onome ko se promeni, ko postane to. Znači, mnogo je važno ko smo mi da bi postigli sve ono što želimo. Tako da pozivam sve vaše gledaoce da učine nešto dobro za sebe i dođu na taj seminar 6. februara. Da, hvala puno. Hvala puno, da budemo istiniti i hrabri. Pa će nam biti bolje. Da.